Kritično stanje na graničnom prelazu Turske i Grčke ne jenjava. Od petka, kada je Turska otvorila svoje granice ka Evropskoj uniji, oko 13.000 migranata iz više zemalja okupilo se duž ovog prelaza, a prema navodima grčkih zvaničnika, blizu 10.000 sprečeno je da u Grčku ilegalno pređe. Nezadovoljstvo raste i među migrantima. Maroko. Ja sam iz Maroka. Grci nas napadaju. Turci su otvorili granice, ali nas napadaju i psuju i ne puštaju nas da se krećemo. Želeo bih da idemo u Italiju. Prvo u Grčku, pa u Italiju. Aha. Go u Italiji. Ben Pakistan. Ja sam iz Pakistana. Došao sam u Tursku da radim ovde. Sad idem u Grčku, ali vlasti ne otvaraju granice. Kada sam čuo da su granice otvorene, došao sam iz Afganistana u Tursku. Turska granica je otvorena, ali Grčka je zatvorena. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan ponovio je danas da granice ka Evropskoj uniji neće biti zatvorene za sirijske izbeglice, jer, kaže, Zapad mora da preuzme deo tereta odgovornosti. Sa ovim se slaže i bivši ministar spoljnih poslova Grčke, Georgios Katrugalos, koji je za BBC Evradio situaciju okarakterisao kao ogroman promašaj Evrope, koji se neimplementiranjem odluke Evropskog saveta iz 2015. godine proteže godinama unazad. Aktuelnu krizu nastalu otvaranjem granica Turske ne mogu rešiti sami, smatra on. Ovo je problem Evrope. Josep Borelj već je na to pristao i sazvao vanredni sastanak Saveta ministara spoljnih poslova. Ukoliko ovo nije dovoljno, mora se sazvati Evropski savet kako bi Evropa preuzela sopstvene odgovornosti. Vanredni sastanak Evropskog saveta najavio je za ovu nedelju šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj, koji je naglasio da Evropska unija mora udvostručiti napore kako bi svim raspoloživim sredstvima rešila ovu užasnu humanitarnu krizu. On je istakao da je u kontaktu sa svim akterima, kao i da se sporazum Evropske unije i Turske o zaustavljanju migrantskog talasa mora održati. Katarina Vuković, Slobodna televizija.